Imam više pitanja za tebe. Prvo pitanje, šta kaže mačka? Mačka ne priča. Dobro, kako se čuje mačka? Hajde dalje. Jau. Kako se čuje kjer? Kako se čuje krava? Kako se čuje kit? Će biti na kraju kako se čuje majmun ili kao ja, kao što samo stojim, a? Ne, kako se čuje kit? Tako se čuje. Noni! Tako se čuje. Sama sam mislio, prestale su gocine fore s vodom. Ne! Ja sam kod kompa, sve je tu. Kamera tu, telefon tu. Ovo je telefon nije od otpora. Ne, nije ni kamera. Tako da dobro fore. Dobro je fore. Dobro je fore ako si budala. Goca muči siću! Ovom, stvarno si mi ofarbala u roze glavu. Si ti normalna? Gora, kako će otići na posao roze glave? Ne znam. Idemo za vikend kod mame i tate. Mama će me ubiti. Vidite ljudi, ovo tu, to je Dario. On će danas da bude jako prankovan. Vidjet ćete kako. Idemo sad napolje. Da ljudi, danas ću prankovan Darija. On nema pojma šta ja radim, ja sam uzela kameru. Vidjet ćete šta radim, neću da kažem. Biće jako zanimljivo. Idem kolima ljudi, kolima. Idem kolima i u Mercator, tako da nadam se da se neću sudariti. Oh my god. Ne. Mislim da mi neko blokirao kola. O ne, znači bukvalno ovo je nešto najgore. Gledajte ovo, ne. Kako ja sad tu da se isparkiram? Kako? Kako? Ne. Ja sam jedna parkirala, morala sam da izađem iz kola da bi uzela ovo za parking. O, da. Ajde da kupim nešto što mi treba za prank. Gotova kupovina, sljedeća stanica diner. Diner, stigla sam. E, ove, može dva puta Black Hole Sun veliki i dva puta palačinke borovnice u telo. Za ponet, da. Hvala. Aha, e. Svini. Hvala. Hvala. I... Da, gotovo je. Idem nazad da nosim Dariju hranu, debeloj guzici, i idem da ga prankujem. Idemo! Ljudi, Dario montira i ja sam došla ovdje da spremim prank. Okej. Sad ću ovaj šampon da prespem u ovo i da ću da ubacim farbu za kosu u ovo. Wow, gledajte ovu boju. Mm-hmm.
Okej, ljudi, spremila sam šampon. Uzela sam običan šampon i u njega sam bacila ovo. Tako da će Dariju kosa da izgleda ovako. Nadam se, gledajte. To je neka crvena. Ja ću sada da ga zovem i pokušat ću da mu stavim ovo na glavu. Gledajte kako srećan, kako mirno radi. Oni? Ćao. Ćao. Ja montiram družice. Ćao ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Goca muči siću. Ajmo ponovo. I ćao ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Goca muči siću. Jej! Ćao ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Goca muči siću. Jej! Čitala si komentare, a? Šta je bilo jedno? Možeš nešto da mi pomogneš. Pošto sutra je dan zaljubljenih. Ozbiljno? Sutra će ti da budeš dobro prema meni, ili tako? Kao i svaki dan. Ja ću danas budem dobro prema tebi, možeš. Radiš ti jedan kozmetički tretman. Šta dan zaljubljenih je bre zobe. Zobe... Pa znam. A ja ću... Pa danas ja za tebe nešto radim. Nije 8 mart, ne, 14 je zobe. Ja hoću da trebam jedan kozmetički tretman. Ne treba mi, hvala. A, please. Nećemo depilirat. Neću. Nećemo čupat ništa. Ne, hoću da ti radim obnovu kose. Obnovu kose, šta je to? To je da ti kosa bude onako silky, lijepo. Zašto ne radim ovakve stvari? Molim ti. Daj, što ne radim nešto kreativno. Navičila sam frizerski salon tamo. Ajde. Tako. Ne znam, mi se ovo ne sviđa ni malo. Koja je poenta klipa? Poenta klipa je da ja nešto radim dobro za tebe. Trudila sam se. E, sada? Iče se ljudi danas više bolesti, imam neki stomačni virus, tako da, samo mi je šofao. Tako, mirišiš? Čekaj, otvorit ću. Ukupila sam neki kao keratin. Biće roze boje. Da, imaš keratin. Ne, neće biti roze boje, nego ima keratin u sebi. Ja želim da regeneriša moje kose je odlično. Ajde, mojim te. Ajde, ja sam sada Tibor. Ne. Zašto? Zašto bi bio sretan? I sretan svakog generalno zbog ovaj. Pa ja radim nešto za tebe. Bolje bi izmontirao neki klip. Ovo isto vrijeme i pere kosu, tako da, i bit će penetrano. Znači, god s njenim idejama, brad. Smo neko se ne kupiš, brad. Malo nagni kosu, može? Malo. O, dobro je dosta. To je stvarno tvoj kontent, ti mi praviš frizuru. Da, nije biti dobro, verujem mi. Neće biti dobro. Ljudi vole to da... Znači, ko vole gleda, vrat, onda bi Tibor imao najuspešniji kanal na svijetu. Pa šta kažeš da nije? Pa nema najuspešniji kanal na svijetu. Pa to tek krenu, ja ću da prestim Tibora. Tibore, reći mi da li je ovo dobro, pošto ćemo ići još malo kod tebe. Šta da li šamponirala si mi kosu, šta je ono dobro? Pa znam, treba tako da upe, pa keratin ti radi. Možda mi daš nešto, vrate, ne razumijem poentu. Da ti dam nešto. Okej. Šta radimo, bre? Ajde, najmi kosu. Aaaa, Gordana, hoćeš me nešto zaliti vodom, pošto si me zalila? Ne, neće. Prelazimo u drugu sobu, ajmo. Puski. Če si pogaš? Pa jel treba se volim? Sam u kadru? Nisi. Jel ti se sviđa? Da. Stvarno? Cool je, vrat, jako cool. Sad ću oko cijela sufana. Što si ti toliko happy, vrate? Ne, si bebe roze. A inače nisam kupila tu boju, ono gleda koju. Da, sam boš ovakav. Aha, ljubičast. Da. Ovuče na ljubičasto malo. Da. A izgledam kao da ono slušam neki metal bandove. Izaš kao neki BTS, brat, lik. Izgledam kao sam pojao dva BTS lika. Ok, kraj klipa. Ne, nemoj ići. Ne. Gdje ćeš? Dobro, mogu sad da radim. Možeš. Thanks, babe. Jel to? To. Bravo, Goc, ovo je najbolji klip i kada. Hvala ljudi što ste ga pogledali. Ovo, stvarno si mi ofarbala u roze glavu. Si ti normalna? Gora, kako će otići na posao roze glave? Ne znam. Njemu za vikend kod mame i tate. Mama će me ubiti. Neće to super za jedan dom. Dobre. Ali to je bilo dobro žakcija. Nemoš farbat molera, znači toliko puta se farba kao ono u sve moguće boje se ofarbo. I jedna kao ono, ho, sad je za ga prenko da ga ofarbam.